Dobrodošli u Farmu, u dio medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1126. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Kako izgleda selidba pčela na pašu? Čemu ove sezone mogu da se nadaju voćari iz Braničeva? Da li je jedna porodica iz Porodina u cvećarstvu pronašla sreću, ali i zlatnu žicu? Nije postignut dogovor o otkupnoj ceni maline na sastanku malinara, hladnjačara i predstavnika Ministarstva poljoprivrede u vladi. Malinari su i dalje nezadovoljni cenom od 200 dinara za kilogram ovog voća. Hladnjačari kažu da ne mogu da ponude veću cenu zbog prošlogodišnjih gubitaka. Kako se navodi na sajtu Ministarstva poljoprivrede, zaključak razgovora je da i ostali otkupljivači prate cenu od 240 dinara koju su ponudili određeni hladnjačari i već otkupljuju po tom iznosu, a da nakon završetka ugovaranja sa kupcima ponovo naprave presek stanja sa svojim kooperantima, malim proizvođačima i ukoliko bude prostora, poboljšaju prvobitne uslove otkupa. Iako će berba višanja na području opštine Merošina biti završena ovih dana rezultatima sezone, niko nije zadovoljan. Voćari cenom, a hladnjačari kvalitetom plodova. Najveći deo ovogodišnjeg roda je završio u otkupu kao druga klasa zato što je velika vlaga izazvala pojavu suve truleži višanja. Prinosi su prosečni i iznose od 8 do 10 tona po hektaru. Za kilogram višanja druge klase od samog starta berbe pa sve do sada, otkupljivači su plaćali 40 dinara. U Srbiji se na osnovu stanja useva očekuje da proizvodnja pšenice ove godine bude viša za 20,8% u odnosu na prošlogodišnju, objavio je Republički zavod za statistiku. Procene su da će proizvodnja malina biti manja za 15%, a višanja za 11,9%. U poređenju sa prethodnom godinom zasejano je više šećerne repe za 20%, a manje kukuruza za 1,5%, suncokreta za 4,3% i soje za 10,3%. Javni poziv za premiju za mleko za drugi kvartal raspisan je i trajeće do 3. avgusta, navodi se na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Prijave za premiju za mleko se podnose kao i do sada preko mlekara, a postoji i mogućnost neposrednog prijavljivanja primarnih proizvođača. Podsetimo, Vlada Republike Srbije usvojila je na sednici 18. maja više izmenjenih uredbi koje se odnose na poljoprivredu, a tiču se subvencija po grlu stoke i povećanja prelevmana i premija za mleko. Tada je odlučeno da će premije za mleko biti povećane sa 15 na 19 dinara po litru u drugom, trećem i četvrtom kvartalu 2023. godine. Ukupan iznos za premije za mleko u ovoj godini biće 15 milijardi dinara. Rešenjem Uprave za veterinu, čenta je proglašena zaraženim područjem od afričke kuge svinja. Ova bolest je registrovana kod domaćih svinja u jednom poljoprivrednom gazdinstvu. Područje poluprečnika najmanje 10 km oko žarišta zaraze proglašeno je ugroženim od ove zarazne bolesti. Ono obuhvata opovo koje je već bilo proglašeno ugroženim područjem kao i barandu, sakule i dunavac. Uprava za veterinu je naložila hitne mere koje je potrebno sprovesti na zaraženom području. One obuhvataju popis svih gazdinstava na kojima se uzgajaju svinje, kao i zabranu prevoza svinja javnim ili privatnim putevima. Nedavno je naša novinarska ekipa snimala reportažu u Braničevu, te smo tada iskoristili priliku da sa jednim od savjetodavaca iz njihove matične poljoprivredne stručne službe popričamo o voćarskoj sezoni. Šta smo saznali na terenu, otkrivamo vam u narednih par minuta. 2023. godina bez ikakve dileme pokazala je sva svoja lica i zadala brojne glavobolje domaćim poljoprivrednicima, a voćarima posebno. Vreme se toliko brzo menjalo i išlo iz ekstrema u ekstrem da ne čudi što su mnogi zabrinuto gledali u nebo.
Međutim, kako se bliži berba velikog broja voćnih vrsta, red je da saznamo kakva je situacija na terenu i čemu mogu da se nadaju voćari. Odgovore na ta pitanja daće nam Milena Zafirović-Stojanović iz Poljoprivredno-savetodavne i stručne službe Požarevac. Pa imali smo malo tu gubitke što se tiče kajsi od mrazeva. Trešnja je dobro ponela rod ove godine, dobra je bila berba. Očekuje se dobar rod i jabuke i kruške i ostalih voćnih vrsta. Vidjet ćemo do kraja sezone kako će se to sve odvijati. Ti sušni periodi isto mogu biti ograničavajući faktor tamo gde nema zalivanja. Pošto sezona još traje i nema vremena za predah, upitali smo našu sagovornicu šta bi proizvođači trebalo da rade dalje kako ništa ne bi prepustili slučaju. Pa proizvođači znači moraju da održavaju svoje voćne zasade, moraju da prate jednostavno kako se ponaša njihovo voće, da prate da li ima tu gljivičnih oboljenja koje se javljaju zbog povećane vlažnosti, da izvrše pravovremeno te zaštitne mere koje su neophodne. Znači prihrana je već izvršena što se tiče tog đubrenja, znači da se lepo pripreme za berbu, da povedu računa oko samog načina berbe, koje je jako važno. Primjena higijenskih mera je takođe veoma bitna, naročito kod jagodastog voća. Evo sada je počela berba borovnice, maline, evo uskoro će berba kupina. Jako se mora voditi računa prilikom te berbe. Berači moraju biti obučeni kod same primjene tih higijenskih mera, moraju nositi rukavice, vršiti dezinfekciju, pranje ruku, naročito zbog tog norovirusa koji je posljednjih godina se pojavljivao na izvoznim mestima, pa su kontingenti naše maline vraćani zbog toga. Tako da neretko se javlja i salmonela i neke bakterije, tako da mora se oko toga voditi računa. A da bi posao bio lakši, tu su savetodavci, desna ruka proizvođača. Stoga, ukoliko neko ima bilo kakve nedoumice, Milena nam reče tu su da pomognu i zajedno dođu do što boljih proizvodnih rezultata. Uvek mi imamo saradnju znači, sa svim našim proizvođačima ovde u Braničevskom okrugu. Trudimo se da im prezentujemo te neke nove tehnologije i nove mere, da bukvalno zajedno na terenu odradimo to što je novo, da prosto i mi i oni imamo priliku da primenimo te neke tehnologije. Evo, na primjer, u ovom zasadu smo imali konkretno tehnologiju čepovanja voćnih sadnica nakon sadnje, to je skraćivanje voćnih sadnica na 2 do 3 pupoljaka i onda smo videli da te sadnice koje smo čepovali bukvalno su posle i nadmašile svojim porastom ove sadnice koje nisu bile čepovane, tako da eto, ovo nam je jedan pokazni voćnjak koji je opravdao neku svoju priču. S obzirom na činjenicu da je naša sagovornica već pomenula reprezentativnu plantažu u kojoj smo se našli i u kojoj zajedničkim radom unapređuju proizvodnju, morali smo da saznamo nešto više o njoj. Mi imamo dosta interesantnih zasada, ali ovo je nešto specifično što je poslednjih godina kod nas introdukovano, da tako kažem. Prvenstveno po želji našeg domaćina, odnosno samog proizvođača, on je želeo da isproba ove nove sorte oraha Chandlera, da vidi sam i da i sami mi vidimo kako će se ponašati u ovim našim uslovima. Ta sorta koja je poreklom iz Kalifornije, a ove sadnice su konkretno iz Turske. Tako da ovo je jedan reprezentativni zasad koji je bukvalno opravdao ta očekivanja, odnosno sve neke sumnje koje su se dešavale i kod nas, da kažem, stručnjaka i samih proizvođača. Tako da nije retko da upućujemo sve naše zainteresovane potencijalne proizvođače na ove zasade, da se sami uvere, a svedoci smo da i sam zasad i proizvodnja nije nešto komplikovana i drugačija, a samim tim je, možemo da kažemo, i mnogo bolja nego što su konvencionalne sorte. A kako je ova izuzetno promenljiva godina uticala na orah?
Što se tiče same vlažnosti, odnosno nedostatka vode za njegov rast i normalan razvoj, voda je svakako poželjna. Međutim, tu se stvaraju ti neki negativni efekti što se tiče samo pojave nekih određenih bolesti, bakterijskih oboljenja, znači što ima više vlage, onda je to potencijalni izvor za razvoj tih bolesti, pa je onda u tim slučajevima poželjno i vršiti neke dodatne zaštite. Ali za sada vidimo da je oreh u dobroj kondiciji, lišće u dobroj kondiciji, ima sporadično pojave nekih bakterijskih tih pega, ali za sada je sve u redu. I na kraju da zaključimo da i pored loših prognoza ipak nema mesta za zabrinutost. U Braničevu voćari mogu da se nadaju dobrom i kvalitetnom rodu. A da bismo sumirali utiske i dobili konačne računice, sačekat ćemo zvanični kraj sezone. Kao što je već svima poznato, 2023. godina ulazi u anale kao jedna od najtežih za gotovo svaku poljoprivrednu proizvodnju. Malo koja znanja stečena prethodnih godina, ove su bila primenjiva, a najveći problem je svima predstavljala borba sa bolestima usled dugotrajnog kišnog perioda koji je gotovo paralisao poljoprivrednike i sprečavao rad u poljima. Ni pčelari nisu bili izuzeti od problema, jer su biljke slabo medile i nije mali broj onih koji do sada nisu imali čak ni jedno vrcanje bagremovog meda, a ni livadske paše nisu bile mnogo izdašnije. Zbog toga sve nade se sada polažu u suncokret, a ove godine čini se da nikad kasnije nisu pčelari izašli na ovu ispašu. Sezona kakvu niko ne pamti. Broj kišnih dana definitivno je poremetio sve radove u polju. Čini se da cela sezona što se tiče poljoprivrede kasni i to dobrano. A kada vam zarada isključivo zavisi od broja sunčanih dana i od dobrog cvetanja i medenja biljaka, što je ovog proleća bilo gotovo nemoguće, jasno je da 2023. godinu neće po dobrom pamtiti veliki broj pčelara. Naime, početak je jula, a naša ekipa je rešila da sa svojim starim prijateljem Vojkanom Milutinovićem, iskusnim pčelarom iz Pančeva, dočeka prvo julsko jutro ove godine. A razlog što smo upravo sa ovim gospodinom pošli na jutranje jeste selidba njegovih košnica na suncokretovu pašu, poslednju izdašnu pašu u godini koja velikom broju pčelara služi da bar malo ispegla bilanse posle izuzetno loših prolećnih paša. Definitivno malo je lokacija gde možemo na stacionarnom pčelinjaku da imamo celu sezonu. Iz tog razloga ljudi koji žive i koji se bave pčelarstvom, trude se da uhvate što više paša. Znači, samim tim ima neka stara poslovica, kaže, med je na točkovima. Znači, moramo da se selimo sa lokacije na lokaciju. Ko ima sreće, njemu je opseg manji, nama je nekih 270 km opseg za sve paše, ali kada pogledam kako to rade ljudi u inostranstvu i onim većim i ozbiljnijim nekim pčelinjacima gde idu i do 500-600 km, opet nije ni to strašno, znači opet je zadovoljavajuće. I kao što i slika govori, ova lokacija u Padini gde godinama Vojkan donosi svoje pčele pokazuje zapravo koliko godina kasni. U ovom moru suncokreta tek poneka glavica je u stvari počela i da se otvara, ali zbog najavljenih ponovnih padavina u narednom periodu ovaj pčelar je rešio da ne rizikuje pogoršanje stanja atarskih puteva te da mu je bolje da njegove pčele sačekaju pašu par dana, nego da uopšte možda i ne dođe na ovu lokaciju. Prošle godine je 27. juna već bio sav kompletno rascvetan i znači bio je već u odmakloj fazi. Sada trenutno vidimo da još se nisu ni otvorile. Negde ima poneka glavica što meni ukazuje da će to za jedno 3-4 dana da krene, sve zavisi opet od temperature. Znači, ova godina kompletno neki desetak do 15 dana kasni u odnosu na prethodne sezone, tako je i bagrem. Ove godine smo se na bagrem selili 18. maja, što je za bagremovu pašu izuzetno kasno. Ona cveta od 1. do 6. da kažem u tom periodu maja, a 25. se već završavala. Mi smo ove godine 18. otišli i opet su bile velike muke tamo, zaglavljivanje kiše i sve to, ali eto, uspeli smo i to nešto da odradimo.
svi će pokušati da uberu taj med koji je sad, da kažemo, poslednji izdašan. Posle toga se samo očekuju neke tihe paše i neke jesenje, kasne jesenje paše što se tiče zlatošipka, aster, ali to je već na kraju sezone, to je med koji mi pčelari ne uzimamo, to uzimaju pčele. Svi će se potruditi da dođu, e sad ko je uspeo da nađe lokaciju, ko je uspeo da nađe saradnju i dobar odnos, verovatno će i nešto uraditi, a ako dođe do prenaseljenosti, mislim da su efekti nikakvi. Suncokretov med je, da kažemo, manje popularan i atraktivan kod nas, ali njegov hemijski sastav, znači polenska vrednost je izuzetno izdašna i izuzetno je dobar. E sad, to je sve što ja kažem, stvar navike i nekih stečenih običaja kod ljudi. Trenutno je cena meda jako pala. Znači, i ne samo suncokreta, nego i meda i uljarne repice, znači, da kažem, 50% je pala vrednost meda, a sad masnovno se već prodaju košnice, ljudi su shvatili da taj hobi nije tako jeftin kao što su mislili, međutim, da biste ostvarili neki efekt, morate da imate veće količine pčela. Bez pčela ne bi bilo ni života na zemlji. I koliko god puta ponovili u našoj emisiji tu rečenicu, nije na odmet i još pokoja repeticija. Oprašivanjem pčele utiču na povećanje prinosa, omogućuju nesmetan razvitak biljaka, doprinose hranjenju celog čovečanstva, a zauzvrat traže samo malo pažnje, to jest odgovorno postupanje vlasnika parcela. Zato naš sagovornik ističe koliko je važan dobar partnerski odnos između ratara i pčelara. Već godinama dolazim ovde u Padinu, imao sam sreće da naiđem na čoveka koji se ozbiljno bavi poljoprivredom i koji je shvatio da su pčele jako bitne u njegovom poslu, znači da daju veliki udeo u tom poslu kojim se on bavi i s njim lepo sarađujem. Već godinama on meni kaže lokaciju, kaže mi kada da dođem, čime je tretirao, da li da sačekamo nedelju dana, dve, da prođu te karence, jer ranije godina se dešavalo da vi u jurnjavi za tim pašama dođete tamo gde je karenca aktivna i ima velikih pomora. Ja od kada sam sa Ondrejom počeo da sarađujem, nikada nisam imao nikakvih problema i neizmjerno sam zahvalan ja njemu na takvu izdašnu podršci u mome poslu i ja se trudim da njegov deo ispunim što je on očekivao što se tiče pčela. Gospodin Milutinović je ove sezone uspeo da izbegne najtežu sudbinu, koju je veliki broj njegovih kolega iskusio. Naime, malo je pčelara koji su uspeli da uberu nešto bagremove paše, a na sreću ovaj pčelar je ipak izvrcao i bagremove sezone. Zato je ovih dana gotovo na svim parcelama širom Vojvodine poprilična gužva. Kontejneri i košnice počele su da plave parcele pod suncokretom jer pčelari pokušavaju da spasu sezonu. Nažalost, zbog velike količine pčela morate da idete dalje, dublje i evo, mi smo se udaljili, boga mi, ja mislim, neki 5-6 km od asfalta. Nažalost, dešava se da usled nepoznavanja terena i nekontaktiranja sa ratarima i lokalnim udruženjima dođe do prenaseljenosti i onda smo se džabe mučili, džabe radili, džabe selili. Ako previše bude pčela na jednoj lokaciji, nema efekta za pčelare. A sa sezonskih tema prelazimo na priču upravo o samom procesu selidbe. Ovaj pčelar proces selidbe započinje malo pre svitanja. Po tome je možda još uvek u manjini, ali on je shvatio da mu je jutarnja selidba mnogo isplativija. Ja sam se prvi put posvađao s mojim ocem, koji je takođe bio pčelar, oko selidbe pčela. Ranije se to selilo uveče i svi su kretali sa prvim mrakom. Znači, čim pčele prekinu izlet, oni ih zatvaraju i kreće se u selidbu. Međutim, ja sam razmišljao i došao do neke konstatacije da mi je mnogo lakše usled jednog problema koji sam imao. Noću dođete, ne vidite rupu, nemate dobru preglednost terena i imali smo jednom prilikom veliki problem. Hteli smo da prevrnemo kamion, upali smo u rupu koju nismo videli. I onda sam ja rešio da sve to može da se odradi rano ujutru. Znači, ta navika mislim da je ostala iz perioda kada se zaprežnim kolima selile pčele, pa je recimo uveče se krene iz Pančeva da bi se stiglo do Devojačkog bunara, treba cela noć, tamo ujutru da stignete da ih otvorite.
Mi kada selimo na dalju distancu, kada idemo na Bagren, koji nam je 200 km, isto krećemo ujutru i oko 8 sati stižemo tamo, otvorimo ih. Mnogo je meni lakše, ko voli da se muči noću, njegova stvar. Ali i pokazalo se za zatvaranje pčela, ujutru je mnogo manja grupa pčela napolju. Znači, lakše se zatvaraju nego uveč. Uveče čim stignu još ima tog nekog nektara koje one filtriraju, temperature je veće nego u ranim jutarnjim časovima i onda je teže da ih naterate da uđu, da ih zatvorite. Ovako, ujutru su one već odradile svoje, lakše je zatvoriti, vidite šta radite i kada dođete na lice mesta, mnogo je lakše i preglednije. Takođe, izuzetno bitna stavka u procesu selidbe pčela jeste i pronalaženje idealne mikrolokacije u ataru. Kao što vidite, dva kontejnera porodice Milutinović su postavljena u moru suncokreta. Pa gledamo da lokacija koju zauzimamo bude na dohvat pčela u nekom opsegu od kilometar i po dva, da svugde okolo mesta gde smo stali bude suncokreta, jer samim sistemom cvetanja jedan precvetava, drugi stiže da bi im bilo njima lakše. I na suncokretu znaju da budu velike temperature i pčela zna da prestane vrlo rano da radi. Iz tog razloga se trudimo i da gde god ostavimo pčelinjak, ostavljamo vodu i savjetujemo svima koji dolaze na suncokretovu pašu da ako ne donesu vodu, verovatno će im prinosi biti manji. Iz jednog prostog razloga pčela neće imati čime da rashlađuje svoju košnicu i okrenut će se ventiliranju, a ne prikupljenju nektara. Vojkan i njegov sin su ceo posao završili do 7 časova. Međutim, našoj ekipi cilj je bio da pored otvaranja kontejnera snimi i sam izlet pčela na suncokret. Ali sve što smo uspeli da učinimo je da snimimo par kadrova crnog oblaka koji se gotovo u sekundi nadvio nad suncokretom neposredno ispred kontejnera. Pčele su bile nervozne, ljute, te stoga i sa punom zaštitom bilo gotovo nemoguće zabeležiti kadrove njihovog prvog izleta na suncokret. Vi kad naviknete da idete negde ujutru svako jutro bez problema i nekom zatvori vrata, to je već problem. I onda čekate da taj samo malo oškrini, iskoristite priliku da izađete. Tako da je to sasvim normalna stvar. Mi se trudimo da kada ih selimo, otvaramo ventilacione otvore, da one imaju vazduha. Daleko bilo da dođe do nekog defekta, kvara, da one mogu da ostanu i po ceo dan zatvorene. Ali kada se otvara, uvek bude taj nalet, taj prvi trenutak kad se otvori, one pokušavaju da dođu do vazduha i evo, baš sam malo čas posmatrao, odmah su izašle na leto i počele da ventiliraju, da ubace svež vazduh unutra. I za kraj nas je zanimalo koliko prosečno potraje suncokretova paša. Suncokret sad aktivno traje neki 12 do 15 dana. Kada procveta, u zavisnosti od pozicije, ako ima u okrugu nekih njiva koje su kasnije sejane, produžit će se taj period paše. Ja se sećam kada sam bio klinac da smo išli na suncokretove paše koje su trajale i po 25 dana. Ali sada je već sasvim druga vrsta suncokreta, ne seju se ta semena koja su se ranije koristila i mnogo je kraći. I tako da mi se trudimo da čim završimo, čim suncokret bude pri kraju, se vraćamo u zimovnike, da bi to što je ostalo malo, što bi rekli pčelari, da se pabirči, ostavili lokalnim pčelarima da njihove pčele mogu da se spremi za zimu. Kad se pčele vrate sa suncokretove paše, sledi pregled košnica da se nije dogodila neka nepoželjna situacija. Posle toga se sprema za vrcanje, ali najbitnije je da svaki pčelar ostavi pčelama dovoljno hrane u košnici kako bi one imale za normalno funkcionisanje. A mi se nadamo da će posle suncokretove paše Milutinovićima košnice biti dupke pune. U rubrici Vremeplov ove nedelje se podsećamo reportaže koja zaista budi jedna od najlepših uspomena našoj ekipi i zbog koje naši članovi uvek imaju pozitivne osjećanja kada pričaju o svom poslu. A kako i ne bi bila takva situacija kada pomešate huk vodopada Blederija, vruće jagnjeće pečenje, piće rashlađeno u ledenoj vodi dok je napolju više od 30 stepeni.
i prijatan razgovor sa porodicom koja je u uzgoju ovaca i krava pronašla svoju sigurnu budućnost. Na 30 km od Kladova skrilo se magično zeleno i tiho selo Reka. A kako se do njega stiže? Vožnjom pod adrenalinom. Od brze Palanke, zemljani, krivudavi put i potok koji ga seče, ni najveće avanturiste neće ostaviti ravnodušnim. Posle 45 minuta nezaboravne vožnje, eto nas na odredištu. Mestu gde se jedino čuje huk koji dopire sa bisera ovog kraja vodopada Bladerije. A kraj njega nas dočekuje i naš srdačni domaćin, gospodin Jovan, i otkriva odmah zbog čega je ovde zapravo toliko tiho. Pa da ne kažemo, zadnje godine sve manje i manje. Sve manje i manje. Mladi bežu sa planine, neće više stočarstvo, nekako nemaju puteve, nemaju zadovoljstvo i tako ostanu sve manje i manje. Bilo nas je ovde u ovom kraju našem oko 80, 60 i više domaćinstva. Sada ne kažemo, ostalo je jedno 20. Na svu sreću, kuća našeg domaćina je puna. Sa dva sina, ćerkom i tri unučice odoleva ovom lošem trendu. A da bi imalo od čega da se živi, vredno se radi i svi članovi domaćinstva uključeni su u svakodnevne aktivnosti. Ovaj stari sin, on voli ovce, ovčarstvo i to smo krenuli sa ovce. Malo sad da ne kažem da više množimo, sad imam nešto tu i omatičeno, ali manje nešto. Idem na to da bude jedna rasa, da bude samo Vitember, da bi mogao da dobijem subvenciju. Znaš. A do sada nismo znali, pa išli smo, držali bilo koju rasu. Znaš. A kako se rasa Virtemberg pokazala u ovom kraju? Kod nas jeste malo problem, kažem iskreno, mi nemamo baš pašu ovde pored kuće. Mi mnogo pešačimo, jedno 3 km sa njih, pa malo su mršavije, da ne kažem. One tražu da imaš pašu u mesto da bude. Jeste su velike, krupne, jedu sve to mesne, ali treba i malo paše, malo dobro mesto. Stado od 200 ovaca, 40 jaganjaca i 15 koza neretko se nađe na meti divljih životinja, kojih ovde ne manjka, ali sa čuvarom koji ovde caruje, Ivanovići bezbrižno spavaju. Prošle godine smo kupili dva šarplaninca, žensko i muško, i da ne kažem, oni non stop sa njih, pošto je planina ovde gore, ima malo i šakala, poneki i vuk, lisice, ali dobro, najviše šakala i vuka. Lisica, ona ne smeta na ovce, ne ovo. Ali on čuva iza bilo šta, on je tu. Sluša nas dobro, pametan je dosta, sluša, nema. Čim dođe neko, mi kažemo ne dira i ne dira. A ovako nema da dođe neko da on ne vidi. Opštinske subvencije u mnogome su pomogle i da se broj krava u ovom gazdinstvu poveća na 9. Međutim, pitanje koliko će dugo takvo brojčano stanje ostati. Malo više posla oko krava i malo teže. Treba nam više radne snage. Krava traži i čišćenje i sve to, pa tako da ne možemo. A drugo, imamo sir, mleko dosta. Sir krava ima sad ove što sam kupio, ove omatičene, bar da ne kažem, ima stvarno mleko. A mi sad tu mleko kod nas nema otkupa. Nema otkup ništa, nema kome da prodamo. Pravimo sir, nemaš kome da prodaš. Isto ideš na pijac, po 2-3 kila tamo ne isplati se, samo dnevnicu da čak u brzu Palanku ili u Kladu. Tako da ne kažem, planiram krave da smanjim. Planiram krave da smanjim, a ovce da množim. A kako izgleda jedan dan članova ovog domaćinstva? Oko 6 sati ustajemo tu,
u sedam krenemo sa njih, te muzenje, te puštanje, čuvanje, pa do uveče u devet, u mrak, kad padne mrak. Neki idemo sa njih, čuvamo, neki idemo na skupljanje sena, baliranje, vučenje tu, prebacimo u senjak za zimi, tako da... Da dvoje smo sa stoke da čuvamo, jedan sa krave, jedan sa ovce, a dvoje radimo. Po neki put uzemo i dnevnicom, ali slabo nađeš. Evo ovaj dečko došao što je bio sad sa ovce, po neki put nam pomaže, tu dođe čuva ovce kad imamo mi velika posla i tako. A ovako nemaš koga da, ako mu platiš, ali nemaš koga da usiš, nema. Neće, najviše oko stoke, kad čuje za stoku, neće niko. Da bi u buduće olakšali posao, Ivanovići nastoje da na jednom imanju sa bogatom pašom smeste sve životinje. Na taj način uštedeće vreme i stvoriti bolje uslove za svoje stado. I tu se priča o poslu sa našim vrednim i nasmejanim Jovanom završava, ali ne i upoznavanje. Posle obilaska najbolje čuvane tajne ovog mesta, vodopada Bleverije, u hladu su nas pokraj ledene vode dočekali svi članovi porodice Ivanović sa vrućim jagnjećim pečenjem i druženje je moglo da počne. Narednim prilogom vodimo vas u domaćinstvo koje iz godine u godinu posećuje sve više onih koji bi svoj dom tokom proleća i leta da učine lepšim. Čime se to naši domaćini bave, otkrivamo vam u narednoj reportaži. U narodu se od vajkada kaže da se dobar glas daleko čuje, pa je tako i do naše novinarske ekipe nedavno stigla informacija da se u Porodin u opštini Žabari nalazi najmirišljavije i najšarenije domaćinstvo. Da bismo proverili da li je naš izvor u pravu, uputili smo se direktno tamo u Braničevo, a na cilju nas je dočekala nasmejana Ivana ispred domaćinstva Šišmanović. Bavimo se proizvodnjom cveća. Muž je sa svojom porodicom krenuo pre 15 godina da se bavi ovim poslom. Ja sam pre 7 godina, mislim, nakon prelaska ovde da živim, krenula isto da se bavim takođe ovim poslom. Inače sam po struci inženjer poljoprivrede. Trenutno završavam master studije u Zemunu, znači inženjer hortikulture. I već na samom početku bilo nam je jasno da je Šišmanovićima bilo prosto suđeno da se bave ovim poslom. U svoje redove dobili su i člana koji je naoružan akademskim znanjem kada je ova proizvodnja u pitanju. A koliko se ona zapravo pokazala kao zahtevna? Pa zahteva dosta truda, dosta rada, jeste, ali je zaista lep posao. I najlepše je da čovjek radi ono što voli. To je najbitnije. Imamo mali odmor u toku leta, znači, ali i tada isto dezinfikujemo objekte, radimo pranje, čišćenje plastenika i to. Znači, uglavnom sezona počinje od septembra meseca, od krajem septembra zapravo i završava se negde do krajem juna. U toku zime grejemo, znači eto i priprema ogreva, dodatni posao. Znači, tako da mora, svakog dana imamo, znači u toku zime, nema odmora. Biljkama treba hrane, treba provetravanja, treba prihrane, treba rezidba se radi takođe, onda neko pinciranje dodatno, znači svakog dana ima posla uglavnom. Kada samo prebrojite plastenike i shvatite da ih je sedam, jasno je zašto naši domaćini retko kada imaju vremena za predah. A s obzirom na činjenicu da su na glasu kao najšarenije domaćinstvo, upitali smo dragu Ivanu koliko biljaka se proizvede ovde i šta sve imaju u ponudi. Zastupljene su razne vrste kod nas, znači uglavnom gajimo ovo saksijsko cveće, znači surfinije, million bells, muškatla, belagona, bidens, onda imamo nešto tamnjanike, imamo verbenu, radimo neke ukrasne lozice, isto za terase koje nisu baš osunčane, tako da eto, ajde da kažem oko 50.000 biljaka, znači da, prosek.
Već skoro godinu i po dana svedoci smo poskupljenja apsolutno svega na tržištu. Zato nismo mogli da ne pitamo našu sagovornicu osjećaju li i oni koji se bave cvećarstvom promene. Pre 5 godina je bilo, eto, pre svega taj repromaterijal koji koristimo je bio znatno jeftiniji. Sada je dosta poskupelo. Naši proizvodi su, da kažem, još uvek ostali tu, znači, da kažem, na istom mestu. Znači, neke male korekcije cena su bile, da. Znači, uvek ima nekih korekcija, tako da, eto, ili nađemo dobavljače kod kojih možemo, recimo, nešto i na odloženo plaćanje da bude, ili, recimo, nešto od jeftinih, da kažem, svakako ima, mislim, uvek. Uvek se nađu te, da kažem, kuće hemijske koje, znači, imaju nekih jeftinih, da, povoljnih preparata. Očigledno je došlo vreme da svi moraju da se dovijaju. Ali koliko god je izazovno, neke navike koje obezbeđuju kvalitet i miran san se ne menjaju. Uglavnom, naše reznice su iz Italije, iz Nemačke. Zemljište je takođe uvozno. Znači, jedino što kažemo, preparate uzimamo odavde, prihranu neku i tako nešto dodatno, ovi što nam je potrebno. Da, takođe, saksije i to odavde nabavljamo. Znači, to jedino nije iz uvoza. Od mnogih koji se bave cvećarstvom čuli smo da je pandemija koronavirusa, koliko god je bila zastrašujuća, donela i po nešto dobro, bar kada je njihov biznis u pitanju. Oplemenjivanje životnog prostora biljkama, u kome smo svi videli spas, bilo je definitivno jedna pozitivna stvar. Kupovina se prodaje kod kuće obavljala, znači kupci poruče, mi to spremimo, muž odveze samo, tako da je bilo dosta lakše, mislim, i to da, što se toga tiče. I ljudi su se baš prvenstveno, znači, okupirali oko, da kažem, da, baš su dosta pažnje posvetili tome, da. Te lepe navike ostale su i posle virusa. Sada gotovo prazni objekti ove porodice najbolje govore u prilog tome. Svako je došao da se opremi na vreme, jer znaju da uglavnom neke vrste ranije ili boje odlaze, prodaju se i onda je svako požurio da uzme ono što je zamislio da posadi. Od naše sagovornice čuli smo da je apsolutni šampion kada je prodaja u pitanju surfinija, te ne čudi što je narodu zovu kraljica balkona. A ukoliko ste slučajno ove sezone zakasnili sa uređenjem bašte ili terase, evo prilike da se spremite za sledeću godinu. Mi se nalazimo u Porodinu, znači to je pored Žabara, mesto. Znači isto nedaleko od Svilajnca, tako da eto mogu nas kontaktirati, mogu i putem interneta, znači da, na našim Facebook profilima. Takođe naš rasadnik se nalazi, ima stranicu, mislim, svoj rasadnik Šišmanović, tako da eto mogu ljudi da kontaktiraju. Slobodno izvolite kod nas, da. Čuli ste, Šišmanovići vas čekaju. Na vreme osmislite kako biste da oplemenite svoj prostor i budite sigurni. Šta god da zamislite, naći ćete kod ove vredne porodice. Priča sa kojom završavamo današnje druženje na prvi pogled nema mnogo veze sa poljoprivredom. A ipak, jedan turistički projekat koji je započela opština Ruma doneće mnoge dobrobiti ovdašnjim proizvođačima rakija, vina, meda, domaće zimnice i raznoraznih suvomesnatih đakonija. Naime, ova varoš rešila je da uredi priobalje obližnjeg jezera Borkovac i tako dobije još jedan važan turistički sadržaj. A na obali ove veštačke akumulacije, namenjene navodnjavanju rumskih voćnjaka, jedan turistički objekat već privlači mnoštvo turista. Samo kilometar udaljeno od centra Rume nalazi se čuveno rumsko izletište Borkovac sa istoimenim jezerom i hotelom. Ovde, što je za Srem jako neobično, u pravoj borovoj šumi, gosti traže sklonište od letnjih žega, a nalaze i odličnu bazu za istraživanje svih lepota ovog dela Fruške gore. Tim pre što hotel Borkovac nudi više, no što to broj turističkih zvezdica ovog objekta obećava.
jedan vrlo poznati restoran koji je bio bohemsko mesto, gde je bilo prepoznatljivo sremački jedan način zabave, kažem, tamburaše i tako dalje. Restoran je radio odlično, međutim, u jednom momentu doživio neke svoje loše dane i ja sam odlučio da ga otkupim i napravio sam jedan novi objekat sa jednom novom koncepcijom, tako da sam uspeo da Borkovačko izletište da se čuje za njegovo ime nadaleko i da iskoristimo sve moguće sadržaje i da pružimo gostima sve ono što jedan mali hotel može da da zajedno sa okolinom i svi su zadovoljni koji dođe kod nas. Pa i ovo je jedan objekat za jednoga čoveka koji želi da na brzinu pobegne od gradske gužve, a pogotovo se tiče Beograđani, Novosađani. Mi smo jako blizu Beograda, na svega 60 km, jako se lako dolazi do nas, isto tako važi za Novi Sad, pogotovo što sad očekujemo i lakši dolazak tih turista iz Novog Sada zbog ovog proboja tunela na Fruškoj gori. Ovdje ima za svaku po nešto. Imamo spa centar za ljubitelje spa centra, restoran nacionalne kuhinje, sobe, jezero, šumu, šetalište, obronci Fruške gore, mogućnost izleta, obilazaka manastira, ako je nekao došao iz unutrašnjosti Srbije ili van Srbije, pa želi kod nas da spava, pa da obilazi manastir okolo. Znači, postoje razne mogućnosti, tako da raznu vrstu klijentele imamo i razne su nam ciljne grupe. Uz ono što nudi sam hotel, gosti imaju mogućnost kupanja ili vožnja kanoom po Borkovačkom jezeru, a okolo se prostiruju brojne staze pogodne za vožnju biciklom. Ko voli da sedi, gleda u vodu i iščekuje da se na zabačenu udicu nešto uhvati, može i to. A naši domaćini obećavaju i mogućnost čak i kapitalnih ulova. Pa ima razne vrste ribe, od šarana, tostolobika, ima i smuđa nešto, ali najveća kapitalna riba je som. Svojevremeno je na samom početku kruži legenda da postoje somovi 150-200 kg teški. Ja sam lično video neke somove od 75-100 kg da su ljudi ispeli da upecaju. Jezero Borkovac tek treba da postane turistički mamac i to već do godine, jer je za ovu sezonu planirano veliko sređivanje priobalja. Zahvaljujući opštini, mi imamo sad jedan vrlo ozbiljan plan. Radi se detaljno urbanistički plan oko samog jezera, gde je u planu da se uradi jedna biciklistička trim staza koja će biti neke dužine 10 km zajedno sa šumom i bit će spojena sa opštinom Irig, jer jezero se većim delom nalazi u opštini Irig. Također da je to neka međuopštinska saradnja i mi se očekujemo da će u nekih narednih par godina Borkovačko jezero dobiti jedan veliki sjaj i veću mogućnost za turizam. Eto, ja sam ponosan na to da je moj rad i moja vizija uspela da uradi nešto što u istoriji grada Rume nije bilo karakteristično, da sam prvi put u istoriji grada naplatio boravišnu taksu da je neko došao u Rumu na godišnji odmor. Iako će Borkovac do kraja ove sezone dobiti nove sadržaje, gostiju ni sada ne manjka. Naprotiv, zbog sve veće gužve, hotel je odustao od oglašavanja na Booking.com-u, jer naprosto nema slobodnih kapaciteta. Zanimljivo je i to što osim poslovnih ljudi i turista koji su u Borkovcu pronašli najbolju bazu za otkrivanje čari Fruške gore, sve više klinaca dolazi u ovaj raj među borovima. Tačnije, godišnje ih dođe preko 5000. Imamo saradnju sa beogradskim zabavištima, školama, preškolskim uzrastima. Deca ovde dolaze, imaju svoj ručkić, jednodnevni izleti. Posle toga imaju animatore u šumi, na travnjaku. Oni se jako lepo zabave i zadovoljni mi, a i oni, što je najvažnije. Naravno, u ovoj lepoj turističkoj priči svoje parče kolača dobijaju lokalni poljoprivrednici, jer ovoliki broj gostiju treba valjano i nahraniti, a to u Sremu nikada nije bilo teško. To je jedan lanac uzročno-posledični, znači što više turista dolazi, ja sam prinuđen naravno da kupujem namirnice biljnog ili životinskog porekla od lokalnih proizvođača i to je na opšte zadovoljstvo, imam stalne dobavljača iz Rume, i mi lepo sarađujemo i tako dalje. Ako se pojavi još većih kapaciteta, oni će još bolje raditi i kod njih će se pojaviti onda još više proizvođača pečuraka, jaja i ne znam tako dalje.
Osim lokalnih delikatesa na jelovniku hotela Borkovac, ljubitelji sremskih džakonija mogu da ih probaju ili kupe i ponesu kući u seoskim domaćinstvima koje su uključene u projekat Rumski ceger. Naime, ovdašnja poljoprivredna stručna služba okupila je nekoliko desetina domaćinstava koja proizvode zimnicu, produkte svinjokolja ili čuveni lipov fruškogorski med sa zaštićenim geografskim poreklom, do kojih možda se ode, degustira i kupi poneka poslastica. U turističkoj organizaciji Rume kažu da će se uskoro informacije o tim domaćinstvima naći i na turističkim prospektima ove sremske varoši, a radi se i jedan značajan projekat na osnaživanju seoskog turizma koji ovde nije razvijen. Turistička organizacija opštine Ruma radi projekat sa udruženjima žena iz naših 16 sela. Zapravo imamo 5 aktivnih udruženja žena koje upravo neguju tu našu kulturu i tradiciju ishrane i uopšte tradiciju življenja na selu. Zahvaljujući aktivnosti naših žena koje su zaista dobile, videvši podršku opštine, su se veoma dobro aktivirale i na svim manifestacijama su one ovde prisutni i vidni. Čak odlaze i u susedne opštine i gradove gde prezentuju i prikazuju našu hranu, odnosno hranu i tradiciju ovog podneblja. Tako da u saradnji sa turističkom organizacijom upravo ta hrana koja je prepoznatljiva za Rumu, za Srem, bit će dostupna našim posetiocima. Turistička organizacija je opredelila jedno selo kao selo turističkih potencijala, to je selo Stojanovci. Upravo iz tog razloga nalazi se u podnožju Fruške gore. Veoma je lepo, pored toga, a selo koje je aktivno, koje živi. Ima udruženje žena, ima kulturno-umjetničko društvo, ima lovačko udruženje, ima fudbalski klub, ima vinarije, ima gazdinstva koja se bave upravo proizvodnjom hrane, proizvodnjom sireva, proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Sve ono što je prepoznatljivo za ishranu ovog podneblja, a što bi naši turisti mogli da vidi. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica, Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.